S obzirom da se u opštoj bolnici u decembru mesecu, krajem novembra se otvorilo COVID odeljenje na u opštoj bolnici, jednom momentu je bilo i 99, skoro 100 hospitalizovanih, ali se tada samo lečilo u opštoj bolnici Pirot. Sada se teški slučajevi transportuju u Kruševac, u opštu bolnicu Kruševac, trudnice i deca u klinički centar Niš. Tako da mi sad na dnevnom nivou nemamo pravi uvid, osim onoga što nam opšta bolnica dostavi podatke. Od jutros je 55 hospitalizovanih, i da kažem uzimajući obzir da umiru ljudi u bolnici, da se jedni primaju, drugi otpuštaju, treći, da kažem, transportuju. Stvarno te prave cifre, tačan broj hospitalizovanih, ali činjenica da je još uvek u rastu taj broj na bolničkom lečenju i da će ih u narednim danima možda biti i više. Jer sada se osjećaju posledice ovog talasa iz septembra meseca, sada nastupaju komplikacije. Neće vam se odmah razviti težak slučaj za bolničko lečenje. On će se 2-3 nedelje lečiti ili kući, ili znate već kako ide. Tako da ćemo tek sada imati porast broja na bolničkom lečenju obolelih, ali nadamo se da ćemo sada ući u neku fazu da se ta kriva zaravni, da se počne, da kažem, bar da dođe na ravno.